Potpredsednik vlade Crne Gore Dritan Abazović tvrdi da predsednik Milo Đukanović državi duguje 12,4 miliona evra na ime poreza. Dok priča o navodnom poštovanju ustava i zakona, Milo Đukanović duguje 12,4 miliona evra poreza državi, napisao je Abazović na svom Twitter nalogu. Naveo je da je sada valjda jasno šta se krije iza dizanja tenzije priče o identitetu ugroženosti. Nema više nedodirljivih, poručio je Abazović, koji je uz poruku objavio i podatke o blokiranim pravnim licima sa portala Centralne banke Crne Gore.